te ih udesi, to ću čekam. Te to fajn, domaćica. Onao, otide u prodavnicu. E, super, super. Nema ću dva sata se. Nema ko ću ti. Drž pušku tu. Ovo je šešir, ovo je džembe šešir na biru, nema ko. Slušaj, donel sam 100 grama kave. Ako ti neko prigovara, Slavica, ono nju to vodi. Šešerić, ja, to nema da otvaraš, nego ga turi tam će ponesem u planinu, nema ko. A gdje ima džo? Opasač, drži, obleklo sam ti ponel pantalonete. To ću oblečeš. Ovo ti je 100%, nema ko to iz JNA, nema ko ni da gledaš tu. I to vas ja da oblečem? Nema ko, ajde. Pa ja kako u rad da sam pošao, nema. Nema be, to te kad treba. E, sedi, doći ja. Uvele. Ubri. Doći ja. Zakvosi se čiru ponel, mi u badnje ciručimo. Ajde ne odzrti se če ni treba ogen da zaklademo. Daj mi pušku tu i no. Begaj, oblači se, si pujerići ovo ako hoćeš. Ajde. Odmah da oblaču. Ajde, odmah, nema čekanja, gotovo. No, dobro, ako. A već oćeo, pa ne li mi golemo ovo, ja malko? Za kvo ti je komarnik te tu, za kvo mi služi to? Vosive... Kakvo? Vosive, meka šešira teka napako, ve obrni ga. Teka li se nosi šešir, pa to je za senću, za komarci, za te kvo. Od kude sam znal ja? I to kvo, gledaj to, kao za tebe da je pravilno, mani se odzrtaš više. Ili, ja bi možda rekao kome pomi, ovo rekao ko čelar da sam pa... Dobro je, ajde, tu je kone u kutu. Teka? E, teka, gleda, oficir me, ej, gde, stani. Dobro li je? Mani, ej, kao oficir se. Ili? Ajde, ajde, sive muže, ej. Ajde. Mene me zoćao stra malko. Lele, Beslave, nema kvo da te stra, ideš po mene i nema ništa se sećiraš, nema tu kvo. A, pa, tebi ti lako da rečeš što vas zoću, ja u lov nikad ne sam bil do sa. Ne znam kako se treba ponašamo, no. Svakve zverće ima po šumljaci, to u jedan zalog ću te galne, kakvo. Čekaj, Beslave, može li životinka da bude popometno čovjek? Ajde, može li tato? Pa dobro, ti znaješ, kad se tebi ništa ne desilo s toga godine, nema se desiti ni meni. Ajde. Ajde. To meso, modro, crveno, to kad utepaš, pa kada ti spangleš, kada ga napraviš kobasice, gulaš, rabote, ma tobe nema da se kupi, nema da se kupi. Kavi? Tamo sa Slavicu ne smo zoćani jeli takvo divljo čmeso, mi si sve kupujemo. Razbirate kvo je ubavo i zdravo. Te tata laju, ti ti čuri, ti tamo lao, mi ide tepi resko. O, nema te utepam, ja... Onda kad ide tu naramo, ovo je naruka tu odrugate. O, zdravo domaćice. Ti, Zoćo, to ovo odmah izneseš napolje. Zoćo, da li da ga zarežemo, da idemo u lov? Ma, priče, da demo kave, to bi će te pušti, be, žena li će ti naređuje tu. O, kude si domaćice, be, ej? Kako? Sali se doma dodi? Ja kude sam, da sam. Čižme te ne si isturio, Zoćo, ili? Pa ne si. I doma li si sediš u čižmeteka? Gle na kvo si ga napravil? Pa nosi mi stoji, lovaš će budem, Slavice, kakvo? Če se potepate tamo, spušćete bre. De manite se, molim te, Zoćo, ti tamo imaš koga si, ideš a se u nealov džije, mani čoveka. Što pa Slavice da ne ide, kvo će mu fali, s mene će ide, nema kvo da mu se desi, će ti donese meso, ima sve da zaboraviš. Gle kao muž be. Ma mani, kvo će ulovi be, glekeve će ulovi. Ono njega nešto će ulovi. A ti, Zoćo, pošali si ili si došao tek sad? Kada čijete
Pa ono 10 sata, vi kada, ono se to ide ujutru u lov, ja koliko znam. Ujutru se ide, sad treba je da se pred lov spremimo, kako ljudi. Pa ti li si izoćao mislio da se diš tuva do 4? Gde pa ti Slavice, mi dok ispijemo po još jedno pivo, če sipemo po još jedno rećiju, če sturiš kaveda ispiva, ej, kupil sam 100 grama kaveda, si imaš tuva da si ostaviš. Ej. Jeste, kupili čovek, stvarno. More, rabotite kakvo očete. Jega, pa samo podnosi. Uteče ga vodi sa, jao, maćo, milova. Ovija se pa samo dosečuje od kako nema ženu. Nema da si kupio u mesaru meso, nego čide da se zamlačuje tamo po šumćite. Mi ću odozdole iz dolinu tu da pustimo kućišta i onak kad nasete svinjati. Au, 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 a gore ima drugi lovđe. I on kada, tš, tš, i ona svinjata, tekatik, debe Slavko ne spime, ej! I mi brže ripamo se sa snož, seči but, seči plečku, ture u ranac i idemo si doma, uzeli smo mesoto. Oni će kazu odmah, ne, mene ste vi ništa učestvo, ama našta kući ste ljugonila? Čekaj me, zoćo, će ga gone i mene... Te kabe, te katuramo u to, idemo si! A mi idemo li, kakvo? Ljudo, do 4.15, ajde podi. A? Nema ko, ajde, podi. Ne. Slavko, me pušku tu! Lele, pušku. Kude si pošul bez to? Ne, ja ne znam, kurija sam pošao. Još koliko ima, Zoć? Ajde, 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 tuva još malko na toga, na te peto da izleznemo na vrat, tuva treba ajde. Da budemo, ajde, ajde. Pa zibe, Zoć, otiče mi izvadiš. A da si uz radijator rasao. Umori se, pa, uz radijator. Ajde, podi. Ja ne mogu više, Zoćo. Ja... Evo, čekaj. Lele, nema više kapku stagonja. Slavko, evo ti ga prvi ulov, Slavko. Slavko, kude? Kude? Neću tamo, je neću tamo, je neću tamo, pucaj, pucaj brže! Jebem ga, Slavko, ponedele tube! Lele! Lele, što ću kona prijima? Aje, pa kona prijima, pa promaši ga, pa one... Kvo pucaš u vazduhu, ne le tu svinjete, bebo, Slavko. Ma mani se, vodi me doma, be. Ajde, molim te, nemoj da... Ajde, pa kakvo sam? Ma begi, što ću, ne, to za mene! Lele... Mani, lepo, stavi treće da ne podim! Pa kakvo te ka pucaš? Aha, pa kvo si mi dal pušku tu, pucaj, pucaj! Kuda da pucaj kad ću ne vidim? Bebe, što si ja poslušam Slavicu, lepo reče žena, ne, on za lov. Mani si za ništa, bre. U koju mesaru tova ulovi? Ne pituj me ništa. Mora ja oratim li nešto? Mnogo mi se spijem.